Pa evo, Bisera, da. pa šta je ti bre? Šta si rekao i ponovi? Jedna mala Makedončija koja ne zna pričati, istina je ona obolela malo. Ne, na šta ličiš? Dobi ljuka, aj bre dobi ljuka. Pogledaj šta mi kaže, veli ga majmun, aj, majmun, aj. Vidim mu glavu ko sijalicu, aj. Mala nevaspina. Nađe kako da. Jebo sad skima, znaš kako je dobra pička? Znaš koliko je dobra pička? Alo, Bulju ima... Šta si bre ti jebo bre? On je jebo, ja, ubiću se. Pusti me da kocka na miru više. Napalenko, smiri doživljaj. Pusti me da kocka na miru. Šta ćeš bre ti me da kockaš? Ne znaš 2 i 2 da sabjereš. Pusti me da kocka na miru, dečko. Koliko imaš sve ovako? 2 i 2 ne znam koliko su od glavu, vidi ga koliko glavu ima. Ko glavu, brate? Ko glavu? Vidi ga koliko glavu ima. Sad će dođe moj drug. Sad će Ajde. dođe drugar moj. Tu ga čekam brate, ajde. Crno.